They try to make me go to rehab. I say no, no, no. Guess I've been black. Oh, when I come back, oh, no, no, no. I can get a time. Počeli smo video. Nismo. Jesmo. Stvarno. Krenuli smo. Ćao, drugari. Ja sam Milica. Ćao, ja sam Maja. Evo, skupile smo se danas. skupile smo se danas. U velikom broju. Da vam pokažemo kako pripremamo kožu prije šminkanja. Vidjet ćete šta mi to koristimo od kozmetičkih proizvoda za negu lica. Nas dve smo sada apsolutno nenašminkane. Ona izgleda lepše zato što je mlađa. Nije tačno, nego zato što me Milica fenirala. A ja mogu ovako eventualno da budemo ona devojka iz ringa. Krenut ćemo, ovo je moj prvi video, odnosno naš zajednički da. Prvi video. Ali bit će ih dosta. Ali bit će ih, bit će ih. Vidjet ćete nas. Da. Krenut ćemo sa maskama za lice koje mi inače koristimo pre šminkanja. Zato što, jel tako? Da, da, jako je bitno da kažemo svim devojkama i ženama da je bitna priprema. Da prvo pripremite lice i onda da stavite šmin. Ok, ja ću vam pokazati šta ja koristim od maski. Ovo je Liza Veka, ovo je korejska kozmetika. I ova maska se sastoji iz tri koraka. Prvi korak je neka pena, znači za pranje lica. Drugi korak je jedna infuzija, kako oni to zovu, znači infuzija u vidu nekog seruma. I treći korak je zapravo sheet maska. Koristim, isto je korejski brend u pitanju, maskice. Sad imamo ovu koja je za hidrataciju od Meda. Tu više volim, ali ako hoću više da negujem lice, u pitanju je ova plava hidrantna K-Beauty maskica. To je inače novi brend kod nas. Možete kupovati online preko njihovog Instagrama ili u Jevremovoj 25. Ćao, let's go. Prvi deo, prvi korak. I staviti sve na lice. Ovo je zapravo pena koja je kao Sindet. Sindet je sapun bez sapuna. Sindet štiti, da, štiti kožu i čisti kožu, ono, apsolutno. Trebala sam stavim Rajf. Imam Rajf, ali sam zaboravila. Nema veze, stavit ćemo ga za šminku. E, okej, ja sam to sad uradila. Ja ću sad isprati lice, a ovo se drži sekund, bukvalno. Sada, jer... nikako lepo upija. Da. Imati svoju, izabrala sam ovu koja je baš ono da se osvežite. Pošto je previše važna aqua, morate da pazite, da tačno zalepite na lice i to sada stoji nekih 10-15 minuta na licu. Ja držim ovu masku sada na svom licu. Ovu hidrantnu. Ja stavljam ovo. Ovo je serum. E sad, ja ovu stvar skidam. I onda stavljam tek masku. E sad, moje lice je upilo. I već se osjećam sveže. Ja se već osjećam sveže, a nisam došla ni do trećeg koraka. Znači, ona je crna. Znate da se crne maske koriste za pore najviše. I za uništavanje mitisera. Možeš ti to! Podrška. Možeš ti to! E dobro, e sad da vam kažem, znači ja kad držim masku, ja ovaj multitaskujem. Tako da, da, ja uvijek stavljam nešto i na usta, jer je potrebno da se usta malo prosto skrabom... kako kažem, očiste, da biste mogli posle, da bi vam karmin posle lepo izgledao, jer kasnije ćemo se šminkati, mislim, to nam je cilj videa zapravo. Ja koristim ovaj, ovdje se možete vidjeti, znači ovaj Sephora Scrub, on je od Kiwija. Ne možete vidjeti, kako ono, to, kako blogerke postavljaju. Ovako. Ovako? Da, tako, tako. Ovako? Ujeba! Čekaj, naučim nešto novo. Dobro. Znači, samo ga ovako stavljamo zapravo na usta. Da. Ja to volim da stavljam u ogromnoj količini, zato što sam megaloman.
hranilo što je bilo u maski. Da, i po vratu. Ja uvek po vratu, zato što imam linije jer... E, ono što sam ja htjela sada je da razgovaram o to, s vama o toj negi, negi pre šminkanja. Imam tu dve stvari. Nekada stavljam Biodermu. Znači, Bioderma Hydra Bio Serum je meni najbolji za neku dnevnu negu. Ako se, na primjer, ako se odmah, na primjer, ne šminka. Mada može on i za šminkanje. Međutim, najbolja stvar koju koristim za šminkanje je sljedeća. Pre šminkanja volim da koristim micelarnu vodu Bioderma i isto hidroserum. Znaš kako, ja serum, znači ovaj, to je taj veliki serum. To je veliki, ovom... On je za dan, koliko ja znam. A krema je za noć, iz da. Iste linije. Iz iste linije, ali da. Meni je prvo odgovara ovo jutro i uvoću. Valja mi se... Valja ti kao ovo. Navikom mi se lice. Da, da. Čekaj, ovo mi smeta. E, sad ja da vam kažem šta ja koristim. Znači, ja sam ovo otkrila, ovo je bila saradnja. Ja se nadam da možete da vidite. Znači, to je Skin Kissed, vitamin C sa kolagenom, sa hijaluronskom kiselinom i ja sam utvrdila da kad njega stavim, a vidjet ćete sad ću da ga stavim, znači, on je kao, on se pipetira. Da, to odlično, imaš određenu dozu. Da. Pa, obično 6 nekih kapljica, znaš, to je kao. Međutim, on ti tako mi podigne lice da... Da je neverovato, znači u sekundi, ono, kao injekciju da si ubrizgao i kao... I... Možda je rođena s tim, ali nije Maybelline. Ali nije Maybelline. Ne veze. Evo, znači ja ga sad 1, 2, 3, 4, 5, 6. I ja ću sad da ga stavim. Obično uradim ovo ovako malo. Mogu da vam kažem da nema miris. Čak mi se i onako... Čak mi je bljak neki miris. Ali jedno pitanje, na prve devojke koje imaju masnu kožu, mogu isto da koristiti? Apsolutno, on se odmah upije. Da, on se odmah upije, čak i na masnu. Ja da ga probam. Naravno. E, to ćeš mi ti, stavit ćeš mi ti. Ma ništa, samo 6 kapljica uvijek ide. I, ali morate ovo da radite, znači morate da radite vežbe za mišiće. Mislim, ne vežbe, ali morate rukama da radite ovo. Znači to, dok se one utrlja, to je uvijek i za kremu i znači sve ide odoz dole na gore. Nema zezanja, nema zezanja. Sada je dobro. Osjećaš se kao da ti je... Da kao da... Kao da ti ono, nekako ti je koža, ne znam, čudna, dignuta, baš ludo. Da ćeš i meni. Štedimo. E, to je znači, to je ono što koristimo za lice. Mi smo mnogo komplikovane žene, takvi su nam i horoskopski znaci, da ne kažem će horoskopski. Ali, ono što koristimo za podočnjake i za tamne kolotove, a svi ih imamo, je ova bura, jel se vidi? Vidi se. Je ova bura, bura krema za okolačno područje, znači za kolutove, za tamne podočnjake, kad ste, ne znam, ono... Da je žena biti tako, žena bi bio tako svako. Je. Kad imate, možete i za dva, kad imate night out, na primjer kad ste se napile ili tako nešto, malo samo, to se tapka. Tapka, da. Ja ga stavljam i gore. Ja sam malo debil. Ma da, zato što mi je sve mi je crno gore. To mi je nasledno. Mislim, nije zbog godine. Evo, mnogo lepo mi je. A Bura je ozbiljan brand, zaista. Bura je naš brand i ja mnogo volim njihove proizvode. Pogotovo BB kreme koje su... Da, koje su sjajne za neku laganu dnevnu varijantu ako da. Nemate, na primjer, ne idete nešto sad specijalno. Sad se bacamo na šminkanje. Nismo pomenuli da sam ja makeup artist, odnosno šminker na srpskom. Ono što ja vama hoću da pokažem je ono što sam i imala u giveawayu ovih dana, koji je jako, jako dobro prošao na Instagramu, skoro 5000 komentara, to je zaista... Blogger kah da budem, da. U pitanju je Debora, ili Debora. Kako god želite da naglasite, Debora je italijanski brand iz Milana.
I ja njih volim, znači ja njih godinama koristim čak i pre, da kažem, ovog nekog blogerskog tripa. To je najbitnije da neke proizvode već koristiš da. I onda... Ovo je torbica. Mnogo lepa. Koja je predivna, znači za more. Da, baš je onako morsko. Ja bih vam pokazala šta ćemo to danas koristiti. Pošto ja mislim da koristimo samo Deboru, zato što hoćemo da promo ove proizvode koji su mi poslali i hoćemo da ih predstavimo. Ovo je puder koji sam ja dobila od njih, znači to je Extra Matte u nijansi 01, Extra Matte Perfection. Ja se nadam da vidite, jel se vidi? Rekli su nam, rekli znači, su Znači, ja mislim ću morati da mešamo nijanse, pošto je ovo 0.1. Da, bleda si, mislim zime, sad smo svi bledi. Ali ja imam i 0.3 sand, koji inače moja nijansa leti, jer sam tada, bože moj, priklanula to. Znači imamo dve. Koje možemo da, i da mešamo, da. Možemo i... Ćemo ovo rumenilo. Volim njihovo. Ovo je predivno, znači to je natural blush u nijansi 04 spicy. Da malo spajsujemo spajs. E, rumenilo ja to zovem zdravlje. Malo dodaš zdravlje na lice da izgledaš svežo. Bukvalno. Imamo i senke. Wet and dry eyeshadow. E, sad ne znam kako možete da vidite, ali ovaj deo može da bude highlight. Da. Njega ćemo malo da iskoristimo da se... Znači, ovo je nijansa 02. Ne može da se vidi. Može se vidi. Može. Vidiš kako je lepo. Sjajno. To. Koristit ćemo maskaru. 24 ore. Maxi Volume. Instant maskara. To. Da se vidi. Svidi. To. Nisam ju probala. Tako da probat ćemo je. Takođe, ja bih probala ovaj sjaj, to je Super Gloss od Sjajevi su sada Debore. Baš popularni. Tako je. On je neka varijanta, neka boja, nešto burgundi, brown, nešto između, u nijansi 09. Znaš što sam ja naučila? Da kad staviš tako neki sjaj, sve zavisi kako imaš boju usana, tako će da ti se da. Reflektor. Neće na svakoj devojci isto da izgleda. Jeste, jeste. Zaboravila, znači ovo je korektor Dress Me Perfect. Koja nijansa? Nijansa je 01 Light Beige. Uvek ide svetlija. Uvek, da. Uvek mora svetlija jer pogotovo ja gde su mi ovi, ovi gore podočnici. Podočnici, da mi lepo stoje. Dobro. Ti lepo pevaš. Da. Hoćeš neku muzičku želju? Da. Ajde. Pričaj, ali nemoj narodnjake, ovo je sad bila zebancija. Šta ćemo nešto? Daj mi šta nešto. Šta najviše voliš da pevaš? Evo ti mikrofon. Ali škiz. Ajde, pevaj nešto. I keep on falling in and I'm long with you. Predstavnik Eurovizije 2020. Bože! E sad, te sve lepe proizvode. Da. Deborine, iskoristit ćemo ove divne četke. Imamo četke od Jelene Todorov na Instagramu. Ona ima zaista divne četke, možete da vidite. Da pogledaj kako je. Jo, život. Ovo su već korišćenje, ovo je Glanz Nova. Ova mi je dobra. Ova mi je dobra. I tu su i Divaž četke. To je novi brand, isto je italijanski. Si probala? Odlične su. Znači njihove četke. Ovo baš su dobre. Mnogo. Da, tačno se vidi. Ovo je za puder. I kako su sečene i gustina. Ja volim kada mi četke izgledaju ovako sofisticirane, da su crne. Da. Ne, ali većina posla su prsti. Prsti su najveći, ali za šminku. Da, da. Jel da se slažeš sam? Ja sve prstim. Kako moram da kažem. Ne, ja zaista kad žurim, ja ne koristim ni beauty blender, da. Ništa. Znači, ja znam da nije higijenski i znam da ne valja. Ali, znaš šta je fora? Mi trošimo puno pudera kada stavimo na taj beauty blender. Naravno. Znači, on utapa sve to. A to je marketinški trik. Da. Da biste vi to kupovali i da biste vi puder kupovali konstantno. Mogu vam reći šta je još marketinški trik. Znači, ja na fakultetu, kada smo mi prosto krenuli da učimo šta je marketing, u knjizi je bilo sledeće, primer. Kako se prosto uzima novac od kupaca kozmetičkih proizvoda. Baš je bio primer na Head & Shouldersu, šampon. To je znači urbana legenda da vi dva puta morate da perete kosu. To je apsolutno netačno.
Znači, bitno je samo da je dobro nakvasite prvi put, vama je jedan put zaista dovoljno da obrete kosu. E, to su te kozmetičke industrije napravile da se šampon i svi ostali proizvodi više koriste, jeli? I posle da oni ti ljudi kupuju stalno i one troše. E, i to je to, ima tu nekih stvari. Tako je ovo sa beauty blenderom izmišljeno, jer polo ostane na njemu. No, ali da prije, generalno, rumenilo ne možeš baš prstima da ostaviš. Ne možeš. To ne možeš, ali puder, korektor, to, sve što se tapka. Čak da. I one pigmentovane senke, recimo, evo one maden pigmentovane senke. Znači, prsti samo ako bam bam bam, gotovo. I ćao. Jedna nijansa ovde i našminkaš se. Znači, možeš da se našminkaš za 5 minuta, možeš da se našminkaš za sat vremena. Sve to zavisi od devojke. Jeste. I koju ona ima rutinu. Jeste. Jeste. Ja se našminkam za, ma kakve, 3 minuta. 3 minuta, da ekspedio. Ali ne stavljam puno senke. To je, pošto nemam vremena, prosto žurim da izađem negde i onda senka... Znaš što ja radim? Naprimjer, kad želim ono kao izlazim, a sad ceo dan radim u salonu, šminkam i sad kao sebe da našminkam. Stavim bukvalno puder, malo rumenila i crveni karmin. I to je to. To je to. Maskara. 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 Obrve ne moram da crtam, ne moraš ni ti, imaš super obrve. Moram malo. Malo mi fali. A dobro, i ja malo, ali kada je ono hića, što bi rekli, samo ono kao crveni karmin, osjećam se. E, pa da, crveni karmin bez šminke uopšte i staviš cvike i ćao zdravo, ono, super. Cvikeri su mi omiljeni detalj, šminkerski, ono kao cvikeri. Šta nosiš? O šminke nosila sam Dior. Šminkat ćemo se, svaka će sebe, svaka će sebe. Šminkati, da. Pa, ajde da krenemo. Ja ću ipak ovaj sand probati. Ja ću koristiti ovaj Adenov puder, trojka, i ovaj Adenov stick puder za ovaj deo ispod očaju. Stvar kod ovog Adenovog pudera jeste što ima ovu... Aha, on može tako. E, vidiš ja... Suši. E, to je bio puder. Ja ću sada staviti Dress Me Perfect u nijansi 01, korektor za oči. Ja ću sada staviti ovaj Adenov stick puder korektor. Ja ću pozvati... E, dobre smo, a? Da. Ja mislim, vidiš kako je ujednačeno i tebi, baš smo ujednačene, skroz. Sviđa mi se ovaj korektor Deborin, zaista mislim da meni jako odgovara Dress Me Perfect, da. 01 nijansa. Isto, Aden 01, to je to što smo pričali, sjajno, 01 nijansa. Pošto smo stavili puder i korektor, sada stavljamo kameni puder. Da zatvorimo to sve, da to sve izgleda kako treba. Ja ću staviti ovaj Deborin Dress Me Perfect. Ja njega obožavam zaista. I on je u nijansi 03. Malo je tamniji, tako da će se baš lepo prilagoditi ovom puderu takođe u nijansi 03 koju sam stavila. Ja ću staviti ovaj Aden 02 nijansa. I to ću. A ti tako. A ja ovdje imam ovaj puderčić i onda vi uradite ovako i onda na ovom bude, kako slatko. I onda to se samo ovako malo natapka. Samo se tapka, znači ne vuče se jer ćete skinuti puder. I sa četkom tapkate. Da. Znači samo se malo onako. Inače, ovo je moja omiljena blaš četka. Odlično je. Pogotovo kad je operem u kosevi šamponu. A čije je blaš? Blaš, da. Blaš je dobro. I malo na vratić, obavezno, u ovom predelu. Znam da ne valja da se stavlja kameni u ovom području, ali ja to prosto moram, zato što se meni to područje masti. E sad šta ja koristim? Ja koristim Benenai puder. Banana, kako zovu banana powder. I ja njega zapravo stavljam na ovu malu neku četkicu i onda samo to kao taj deo prosto zatvorim. Ja sad bacam na bronzer.
To mi je nešto najomiljenije kao na licu. A sada ćemo staviti ovaj divaž trojka. Ovo je tako slatko malo pakovanje, praktično baš je stane. Da. Uzimam ovu Aura četkicu. Dobra. I sad bronzer se stavlja ovdje ispod koske, s tim što ja imam neki svoj princip, da kad stavim... Sad ja ovaj odmah potom, možda i nije pravilno, ali odmah potom radim obrve. Ja imam neki svoj trip. I da je zapravo koristim ovu također Deborinu 24 ore u nijansi, sad ću vam reći koji je broj, 282. To je nešto brown, to onako meni uz moje obrve jako odgovara. I sad ja tu ne pravim nikakvu famu, znači ja tu samo onako malo, pošto ja već imam tu neki, da kažem, oblik fini. Ja to samo onako malo to uradim. Čisto, da. Čisto, evo ovdje malo podignem jer ovo pokušavam da... Ovo je jako sad loše što sam ja uradila. Uvijek možete da obrišete. Čisto zato što ovaj deo meni raste nekako čudno. Da. I onda ti to sa tom olovkom. Apsolutno. A znaš što ja radim? Stavim bronzer i sad ga isblendam s ovom velikom četkicom. Ova četka mi je za sve. Posle ja to uradim malo onako. Čisto da bude, da kažem, ne moraju da budu bananice jednake, kako ih zovu. E sad, pošto je meni ovo mnogo tamno, užasno mi je tamno za dan, ja opet uzmem Benay, ili Benay, i uradim ovo. Uradim da ih posvetlim. I on ih zaista malo onako posvetli, vidiš kako ih posvetli. I već je druga priča. Druga priča, znači malo ste, ono... Stavljam ovo novo Deborino rumenilo. Stavljam jednom četkom, čekaj da vidimo kojem ćemo. Nećemo ovo malom koje ide. Ja stavljam u ovom delu. Ovako. Malo ćemo... Sad, meni to nije ravna linija, zato što je ovo zapravo šminka za dan. I sad nećemo da preteramo. Malo ćemo samo tako tu da stavimo, čisto da izgledamo onako malo. Pošto ovo nije baš za senčenje, ali ja ću da odradim malo sa tim senčenje, malo je više rumenilo crvenkasto. Znači, da, senčenje lepo je to uvijek da ide, svuda daš. Uvijek ide u ovaj deo malo. I uzimam ovu malu, sad nemam četkicu, nema veze. Uvijek ide na ovaj deo nosa. Ovdje i ovdje. I to je to. Ja sam stavila, kao što ste vidjeli, bronzer. Sad uzimam ovo Aden Duo. To vam je Baked Blush. Ove dvije nijanse, svežina. Uzet ćemo divaž četku. Malo ćemo. Ja dunem malo. Duneš, da. I onda... To. Ja ću krenuti sa stavljanjem maskare Deborine, koju sam vam predstavila na početku videa. Znači, to je Instant Maxi Volume. I sad ćemo da vidimo kako se ona pokazala. Dok Milica stavlja maskaru, možete vidjeti na mom licu kako je svežina, što bih rekli, zdravu Aden maskaru. Ja sad oni imaju puno maskarica. Ja sam izabrala ovu s ovom tankom četkicom, zato što već imam svoje velike trepavice. Okay. Ja stavljam samo na gornje. Znači, ovu ćemo kao highlighter. Samo ćemo nju malo ovdje da stavimo, čisto da ona da, što je jaka. Što je dobro pigmentovana, gledaj. Da. Pogledaj. Pritom nemaš bazu. Pritom, da. Ja ću samo da stavim highlighter. Eto, čisto malo da se sjavim. Čuvenov Aden fiksator, to ću poslije te osvežim kad završiš. Kad stavljam fiksator, obavezno naprskam četkicu, da bi se taj primio. Uzimamo ovaj duo, Aden, i stavljamo ovdje malo. Viš kako ona lijepo izgleda, ovo Deborina šminka, stvarno, ovo je ludilo. Maskaru obavezno stavljam dva puta, jer volim da mi da imam taj tamni look. Da. Sada, kako ja podižem da mi uskade gledaju veće, znači stavljamo ovdje. Aha. Stavljamo ovdje. Sad ja, no što ja to ne radim. Malo. Ja to ne radim. A šta si stavila? Ovaj duo Aden, bronzer i highlighter.
Mm-hmm. Praktično, znači ujedno. Ajde probati ovaj Deborin Gloss, to je sjaj za usta u boji 09. Ja ću ovaj Vajkon. Samo ne vidim broj. Što je dobar. Da. Tar, ovo je sjaj, ja ga stavljam kao što se, na primjer, stavlja Karanin, ali, mislim, možete da vidite pokrete. Ja mislim da je ovo, kako bi rekla Chiara Ferragni, a look of the day. Tako da, šta bih vam rekla danas, ja ceo dan... Kuvam ribam, čistim peglama, ali sam našminkana. Ne, ja ceo dan samo šminkam i... To je to. Ok, da čekam kada budemo snimali za noćni make-up look, to će biti. Pogledaj. Genijal. Pogledaj kako smo, imamo... Debora Aiden. Divaž isto imamo. I Divaž. Imamo i Vajkon. Imamo sve! Vajkon sjajeva ja obožavam. To su mi jedni od omiljeni. Uglavnom, pa da, italijanski brendovi. To je to, drugari, udavili smo. Ja i dalje pričam, Debora je italijanski, Divaž je italijanski, Vajkon je italijanski. Buongiorno, principessa. Buongiorno! Buongiorno tutti! Arrivederci! Ćao, drugari. Ćao. Ćao, vidimo se. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Nadam se da ste uživali. Zapratite nas. Lajkujte. Lajkujte, šerujte. Pokažite mami, tata, sestri. Pokažite ovo ili ovo ako vam se ne dopada. Recite šta vam se ne dopada, jer mi volimo kritike. Pišite utiske za proizvode koje već koristite. Slobodno napišite i utiske šta biste želeli da koristite, da li biste želeli neki giveaway s ovim proizvodima. Inače, kod Milice i mene već imamo. Kod mene imate i Divaž i Aden. Tako da, hvala vam što ste pogledali ovaj ceo video. Hvala. I vidite nas u narednom periodu. Ja kao da vodim vesti. Hvala puno. Grazie tutti. Arrivederci.